Ivona i Maca. A? Nemoj ruke i usta. Će ti prdne Maca. Nemoj tako pričati. Dođi, Maco, dođi. A? Nije došao. Dođi, Maco. Ko se igra? Maca i Ivona. Ivona voli Macu. Zdravo Maco. Će da nosimo kući Macu? Da spavaš s njom? Da donosim i drugi ruku. Posle će operaš ruke pa će... Nemoj da diraš. Tu grize? Neće. Pojela te Maca.